Kada govorimo o aktivnostima udruženja Ja sam za, najpre moramo da pomenemo da je udruženje zapravo osnovano sa jasnim ciljem da promoviše integraciju mladih osoba. Nedavno ste učestvovali u organizaciji jednog događaja koje je zapravo imala za cilj da promoviše kulturu u našem gradu. U pitanju je likovna kolonija Sergeje San. Da, mi smo podržali ideju, Biljaninu ideju da na Bukulji organizuje jedan umetnički događaj koji je još letos bio, znači to je bila slikarska kolonija gde su dolazili renomirani međunarodno priznati slikari iz cele Srbije upravo kod nas na Bukulju, ali smo sada imali jednu izložbu u Centru za kulturu i obrazovanje gde su došli svi umetnici prosto da otvore tu izložbu. Uz neke sadržaje kao što je to, a plus izdavanje iz zbirke pesama Jakši Boško, udruženje Ja sam za gleda negde da prepozna u lokalnoj zajednici ljude koji su zainteresovani da rade na promociji umetnosti i kulture u našoj opštini, pa te Ja sam za, tako i Kavana bar uvek daju podršku prosto takvim događajima da bi prosto imali što više, pa i tih manjih događaja, manjih formi. Kada konkretno govorimo o likovnoj koloniji Sergeje San, pored toga što je imala za cilj zapravo da promoviše kulturu u našem gradu, zapravo je imala i za cilj da promoviše i turistički potencijal naše opštine. Da, mi se sada već trudimo da nekako spojimo i taj turizam zajedno sa tom umetnošću. To je kod nas u suštini već spojeno od uvek kroz smotru mermere i zvuci, ali možda je to taj neki kvalitet kojim se mi odvajamo od drugih negde opština, pa možda to treba u ovom momentu malo više potencirati. Sama kolonija Sergejev San, kao što ste napomenuli, trajala je 2 godine i u tom trajanju zapravo naš grad su posjetili zaista eminentni umetnici, ne samo iz Srbije, već i iz Hrvatske. Da, da, znači imali smo razne umetnike, takođe imamo razne umetnike koji su zainteresovani dalje za priključivanje, a ono što je isto zanimljivo da su se meni javljali neki lokalni umetnici, slikari koji su takođe zainteresovani, te sam ja negde u razgovoru kako sa Biljanom i Sergejevog Sana, tako i sa Jelenom iz Rolen Bluza, mislim da postoji neka ideja i neki prostor da se možda i ti naši umetnici lokalni nekako skupe, pa zajedno sa tim umetnicima da i on oni rade neka svoja dela koja bi mogli u budućnosti da vidimo negde izloženi. Sama izložba u savremenoj galeriji Centra za kulturu trajeće do kraja januara meseca i svi zainteresovani moći će da posete izložbu. Mogu vam reći da tu ima mnogo, mislim, to su vrhunski slikari, tako da su slike fenomenalne, samim tim, pored toga, mi imamo neke skulpture, zato što su tu bili i skulptori, zatim tu su bili grafičari, tako da ima dosta i grafičkih radova. Ono što smo pokušali jeste da spojimo više tih umetničkih slikarskih pravaca zajedno. Koliko je zapravo to izvodljivo spojiti više različitosti u jednom? Pa da vam kažem, mi smo njih prvo kao ljude spojili, jer su na toj slikarskoj koloniji oni nedelju dana bukvalno živeli zajedno, tako da su oni imali priliku, i još da kažemo da je to bilo u isto vreme kad je bio i Rolen Blues festival, pa smo onda mi te umetnike sve pozvali na Rolen Blues, gde su oni imali priliku dalje da se druže sa umetnicima, muzičarima, tako da se uglavnom trudimo da spojimo više tih umetničkih pravaca u jedan. U suštini ideja je jedna, svi oni pričaju o iskrenosti, o ljubavi, o nekim univerzalnim temama, samo svako ima svoj jezik izražavanja. Kada govorimo konkretno o aktivnostima samog udruženja, ne možemo da ne pomenemo da, znači, uvek je akcenat na mladima i što češćem i većem uključivanju mladih u sam rad lokalne zajednice. Jedno dešavanje koje će biti u narednim danima jeste i teatar iskrenosti. O čemu se zapravo radi? Da, znači imamo teatar iskrenosti gde će biti Stefan Simić, koji je inače pesnik. On je takođe dosta aktivan i na društvenim mrežama, na YouTube-u, ima dosta pratilaca. Znači, on je pesnik koji istovremeno, znači, na tim svojim performansima, odnosno taj teatar iskrenosti koji traje 2 sata, on recituje neke svoje pesme, ali takođe svira se i gitara, znači, neki koncept kao Đorđe Balašević, koji bi trebao negde da animira mlade, da na neki, kako da vam kažem, suptilan način, ipak mi komuniciramo i o nekim ozbiljnim temama i duhovnim temama,
temama i životnim temama, tako da postoji sve više zainteresovanih ljudi. To nije namenjeno samo mladima, ali ideja je da nekako se implementira u nekom prostoru gde se skupljaju mladi, pa da i oni nekako polako prosto ulaze u taj neki ozbiljniji svet, neki malo ozbiljnijih tema, a ono čime se on bavi i ono što njega muči, to su neke životne priče koje mogu da pogode svakog od nas i gde svako od nas može da se pronađe u tome. I isto da pomenem da u organizaciji samog tog događaja, pored Ja sam za, učestvuje i udruženje Aranđelovčani i Aranđelovčanke. Kada će sam događaj biti? Znači, sam događaj je 13. decembra, počinje u 20 časova ovde u Kavana baru. Svako ko je zainteresovan, vam bi valjalo da rezerviše mesto, zato što već imamo dosta rezervacija, a ulaz je besplatan.